Evo nas ljudi kod jezera, Tonskog jezera. Kao što vidite ovdje sve suvo, jedino tamo. Znači, možemo da se kupamo unutra. Znači, sad će vidite ljudi. Daj brate neki kamen brate, no. Dajte jedan kamen ljudi. Lac šećera. Dođite ovamo. Kako se zoveš? Janko. Janko. Veliki pozdrav za tebe Janko. Ti? Mata. Mata, a? Ćemo ovako zajedno nastoje. Moja institucija. Može. Ajmo. Vidimo se. Daj. Samo ono, ciga krade biciklu. Da, brate, evo ga moj brat Miljan Dučić. Pokazuje Kurčić, jer je Kurčić. Čekajte da okrenemo. Znači, kružni tok je. Mora se okrenemo jedan krug. Ajmo malo. I čim vidite prvi krug, izlazak. Ide, gas. Bešte, institucija ide. Eno su pandurska kola. Ljudi. Idemo polako da izrađemo. Reći vam Miljan. Miljane! Kakve ratici, ne? Ajme sad na biciklu, pa on kad dođe. Idemo malo se vozimo. Propušteno. Trake. Hop, mora prikočimo. Okej. Okej.